To da smo mi dočekali dan kada ćemo reći da smo prvaci sveta u fudbalu, u bilo kojoj kategoriji je čudo. Ali veće čudo od toga po meni je neverovatno emotivna reakcija ruskog komentatora Nikolaja Saprina, koju je za svega nekoliko dana na mrežama i YouTube-u videlo oko 1 milion ljudi. Uglavnom Srba i Rusa koji su oduševljeni sada tim novo potvrđenim bratstvom. Evo kako je Saprin reagovao na vođstvo Srbije i naš put ka tituli. Шанс на контратаку в центр, лучше переводить. Вот здесь Живкович, Максимович открывается, нет положения вне игры, выход 1 на 1, это шанс, забивай, гол! Сербия! Ну, братушки, ну радуют, а? И огорчают бразильскую команду. 3-2 атака. Максимович, он показывал левой рукой. Давай, своевременно передачу делай. И потом уже не торопился, потому что понимал прекрасно, что все зависит именно от завершающего удара. Живкович, голевая передача. Ну а дальше провалились бразильцы. Просто провалились, увлеклись. Ни Лукао, ни Марлона там не осталось. И Перейра даже, который часто возвращался назад. Где его скорость? Da, kažem, najavljujem sada dugački prilog. Ekskluzivno, naš Nemanja Vranjković razgovarao je sa Nikolajem Saprinom. On je inače komentator ruskog Eurosporta. I ovo je prvi put da on govori za bilo koju srpsku televiziju. Možda jeste malo začuđen našom reakcijom na njegovu reakciju, ali kad budete čuli taj razgovor, bit će vam jasno da je u stvari tako moralo biti. Zahvaljujemo Medija centru Ruski ekspres za ovaj razgovor. Hvala vam na prilici da razgovaramo. Već znate koliko je vaše komentarisanje finala sa Novog Zelanda postalo popularno u Srbiji. Desilo za samo nekoliko sati, za manje od pola dana. Kako ste vi saznali za tu neočekivanu popularnost? Теперь это вам уже известно. Но как это выглядело в первый день после этого финала знаменитого? Кто вам это прежде всех сказал? Как вы это узнали? Hvala vam na lepim rečima. Hvala vam za takav odnos koji osjećam ovih dana iz Srbije. Dobio sam puno poruka na društvenim mrežama, puno ljudi me je zvalo. Hvala vam svima puno. Nekoliko sati posle prenosa telefonirao mi je dobar prijatelj iz Kazahstana i pitao mi je, jel znaš kakva si zvezda postao u Srbiji? Znaš šta se tamo dešava? Nisam znao. Bilo mi je drago u svakom slučaju. Rekao sam svima hvala koji su počeli da se javljaju. Kako je vreme odmicalo, tih poruka je bilo sve više i više. Ljudi su kačili taj moj komentar, čak nisu znali da sam to ja. Jednostavno su kačili komentar nekog ruskog komentatora. Tek sutradan sam shvatio da se desilo nešto važno i da to nekom veoma puno znači što sam ja uradio. Veoma je zanimljivo da ste nekoliko dana pre finala na svom Twitter nalogu napisali da znate da je san svakog dečaka u Srbiji da na svetskom prvenstvu u fudbalu pobedi Brazil, a da eto neki dečaci iz Srbije imaju baš takvu priliku. Odakle vam ideja da to napišete? Kako ste znali za taj san srpskih dečaka? Kada se spremam za određenu utakmicu da je komentarišem, trudim se da nađem što je moguće više informacija. Naravno, čitao sam srpske novine preko interneta. Ja ne govorim srpski, ali jezici su nam veoma slični i potrudio sam se da dođem do svih mogućih informacija spremajući se za finale. To je fraza koju je nekoliko dana pre finala prvi izgovorio vaš selektor Veljko Paunović. Ja sam je prepisao, pozajmio sam je i objavio sam je na svom Twitter nalogu. Mislio sam da ona puno govori o tome koliko je to važna utakmica za Srbiju. A kada sam počeo prenos, na taj način sam objasnio koliko je to važno svim dečacima u Srbiji koji možda u tom trenutku gledaju utakmicu.
Veljko je zaslužan za tu frazu. Jasno je da ste se spremali, ali niko nije očekivao da ćete posle pobedonosnog gola da uzviknete ono bratuški, što se na srpskom prevodi kao braćo. Kako vam se oteo taj usklik? Pa tu nema ništa neobično. Pa svaki put kada sretnemo nekog Srbina ili obrnuto kada Srbi sretnu neke Ruse, oni kažu gde ste braćo. To je reč valjda koju jedino i umemo da koristimo u svakodnevnoj komunikaciji ako ne znamo međusobno jezike možda. Kada god sam na nekoj utakmici u inostranstvu, kada sam negde sretao srpske navijače, uvek bi mi prišli i rekli gde si brate ili bi ja njima rekao gde ste braćo. To je popularan izraz u Srbiji kada ste bliski sa nekim. Vi niste gledali ceo prenos koji sam ja radio. Ja sam od početka utakmice, a to je trajalo 120-130 minuta i na početku i na sredini i na kraju svaki put rekao hajde da navijamo za našu malu braću, za mladu srpsku reprezentaciju, hajde da ih podržimo na ovom putu. Posle vašeg komentara i 100.000 pregleda, svi vas čekamo u Beogradu. Da li ste nekada ranije bili u Srbiji? Trebalo bi svakako da dođete. Što vas как бы срочно надо привезти в Белград. Вы в Белграде когда-нибудь были и готовы ли вы приехать к нам? Naravno da sam spreman. Hvala vam na pozivu. U Beogradu sam bio samo u prolazu. Putovali smo u Albaniju na neku utakmicu i bili smo na aerodromu i dalje smo putovali za Podgoricu i iz Podgorice za Albaniju. Tako smo išli i nazad, ali u Beogradu i Srbiji nisam bio na duže i jako bih volao da dođem. Nadam se da će se to i desiti jednog dana. Hvala vam puno na pozivu. Srbija trenutno u seniorskoj konkurenciji postiže jako loše rezultate u fudbalu. Vi to svakako znate. A kako da ne upropastimo ove nove nade? Kako da ne izgubimo još jednu talentovanu generaciju? Mislim da moramo svi zajedno da ih čuvamo. Došao je trenutak kada će početi da ih traže svi najveći evropski i svetski klubovi. Mnogo zavisi od njihovog odnosa prema igri i reprezentaciji u budućnosti. Oni će igrati u velikim i jakim klubovima, igraće velike utakmice, pobeđivaće. Ali je najvažnije da zadrže odnos prema reprezentaciji. Veoma je važno da imaju osjećaj kad igraju za svoju zemlju, za reprezentaciju, za dres reprezentacije. Ono što sam video je pravilan odnos i volao bih da ga sačuvaju. Velika uloga je na Veljku Paunoviću. Jako je dobro što je uspeo da okupi takav tim i da ih motiviše. Mislim da bi od mlade srpske reprezentacije mnogi, pa i možda ruski reprezentativci imali puno toga da nauče. Da li će baš ovi igrači imati priliku da nastupe na prvom sledećem velikom mundijalu koji se održava 2018. i to baš u Rusiji? Можно ли вообще надеяться и стоит ли надеяться, что у них будет такая возможность показать этот характер в России 2018? Veoma verujem u to. Pogotovo imajući u vidu da vaša reprezentacija ne postiže neke posebne rezultate, a momci koji dolaze obećavaju. Oni će, kada se bude odigravalo svetsko prvenstvo 2018. biti još 3 godine stariji, 3 godine iskusniji. I vreme je da tada i Veljko Paunović postane selektor A reprezentacije. Mislim da bi to takođe bilo dobro. To je jedna jako dobra generacija i na ovom evropskom prvenstvu u Češkoj igra 7-8 odličnih igrača. Imate negde oko 30 odličnih igrača u konkurenciji.
Minimum 30. Mislim da imate odakle da formirate odličnu reprezentaciju. Treba verovati u mlade igrače i na njima graditi igru. Mislim da ćete tada imati bolje rezultate. Hvala svima koje moj komentar nije ostavio ravnodušnim. Hvala vam. Nikolaj Saprin, komentator ruskog Eurosporta, koji je onako burno reagovao na pobedu naših momaka na Novom Zelandu. Oni juče bili naši gosti. Ovaj razgovor napravljen zahvaljujući medija centru Ruski ekspres, a razgovarao naš Nemanja Vranjković.